pozdrav za sve moje familije! Woo! No sam lud. Ko sam je luda? No sam lud! Ide gas! Šalim se. Pucaju me malo hormoni sreće. Danas ćemo da vidimo koliko sam ja para bacio na benzin u 2019. godini. Da li su to milioni, trilioni, zilioni? Račune sam neke čuvao, nešto otprilike bege pričice znam. Sad će vidimo. Ovde sam čuvao u moj motor, baš moj motor koji ja vozim. Znači račune, gledaj šta su. Sad će vidimo, brate, nakupili su se. Opa, 20 jura. 20 jura, rođeni. O, urođeni. Čekaj, sad će vidimo, imam gde računi od sve i svašta. Evo što sam menjao pare. Ve mi glupo lisa. Evo vam 20 jurca. Bum. Zovite mene. Bum. Sad će računamo rođeni. Evo su računi rođeni. Sad će da računam. Evo uzeo sam neku tarabu da računam. Nema laži, nema prevare, jebik. Ja mislim da sam dao jedno 30-40 hiljade garantovano na gorivo. Samo kad bi ja našao novu tarabicu kalkulator. Aha, evo ga. Znači evo, ušli smo u kalkulator. Ajde be, zoomiraj me be rođeni. Što mi neće zoomira kalkulator? Prf. Sranje. Shit of peace. Znači evo novem ve što sam sipao. Račun, sad će vidimo datum koji je. 2019. sad mi ne pokazuje datum. 968 dinara. Idemo 900, znači evo da vidite. Ne znam koliko vidite, nebitno. Neće zoomira sprednju snijem. Znači evo idemo prvi račun. 968 dinara. Plus, će stavljamo račun i ovde. U, ovaj se obrisao rođeni. U, batica ovde, ovo je 13.10. Ovde sam sipao 2050 dinara. A, urođeni, ovde sam ga sipao, bate, opasno sam sipao. Plus 2050, opa, već imamo 3000 arke. O, urođeni, ovaj račun se obrisao. Ovde sam sipao 12 i nešto litra, ali ovo mi je onaj... od popusta bon. Rođeni, vi računi su obrisali. Evo gde ima 5,24, to je 852 dinara. Plus, ne znam koliko se vidi rođeni. Obrisali su se ovi računi, jebi ga za to što stoje, ja ih pa nakupljam ko budala. Ovo su oni tiket pasovi. Čekaj, i ovaj se brisnuo, mamo mi je. Brate be, ja sam se kupljao vebe. Koje sam ja budala. Sad će vidimo, ovo je neki poduži račun. Ej, ovde sam sipao 2100. Koliko sam sipao ovde? 12,5 litra. Plus 2100 dinara. Već ne znam koliko vidite. Imamo cifru od 5970 dinara. Ovi računi, neki sam čuvao, neki su se obrisali. Znači to su ovi računi, ne znam koliko ih ima. 1, 2, 3, 4 računa. Računam da sam sipao u prošli skuter koji sam imao isto prošle godine do kupovine mog motora koji sad vozim. Znači dodamo nekih 6000. Nek bude 6000, nebitno sad. Možda i više, možda i manje, ali više sigurno nije manje se od 6000. I ovi skuteri što sam prodavao, da dodamo tu još sigurno pa 5000 jebi ga, jer sam u svaki sipuvao po 2-3 litra, vozio sam se, jurio sam se. Jedno 10.000, ajde da sam sipao u kola. Pošto znam da sam kupio bio kola i sipao sam negde oko 4 i nešto hiljada, sipao sam 25 litra benzina i poklonio sam, znači prodao sam čoveku.
Znači, vidite koliko sam ja human prodavac, poklanjam kola s pola, rezervar, benzin. Svi da kupite od mene, me vidite kad ga poklonim, poklonim ga od srca, bre, rođeni. Da dodamo još jedno 12.000 na kola, jel jebi ga si pobao si i plim, vozio sam i jugo. Ima sigurno više od 12.000, ali će bude 12. To je sad 28.970. Stani rođeni. Ne znam, 28.970. Polako. Če dodamo još dva, ne bemliga, će ga zaokružimo na 40.000 dinara, pošto ima milion računa i naftu sam sipuvao i... Sipuvao sam i u tuđa kola i... Znaš kako, da stavimo mi ovo rođeni na papir, 400 evra nek bude. Znači, će zaokružimo, znači ja sam u 2019. dao otprilike od 400 do 600 eura na gorivo. Znači sve kad se skupi kola, motori, kupovani motori, prodavani motori, sve je otišlo od 400 do 600 eura otprilike. Znači ljudi, ja sam u 2019. prso 600 jura za gorivo. Puff, to i nije loš pravo vam kažem. Ja sam mislio ako ima više od 1000 evra da zajebem sve, da vozim i da kupim jednu trkačku biciklu. Mislim da u nekoj fascikli skupljam sad što ja sipem gorivo ili kom sipem gorivo da ja završim uslugu. U nekoj fascikli skupljam račune. Tako da ću na kraju 2020. ponovo da izračunam. Ja sam mislio da ću skupim više računa da to bude sve, ali... Otprilike vam kažem, znači na ovoj cifri što sad on... Došlo je, ali ja mislim da je od 400 do 600 evra ne bi smelo da je više. Skupljite vi računi, živo me interesuje koliko vi godišnje bacite para na gorivo. Izvinite što nisam malo u nekom izdanju, ali će se sredimo i će krenu motovlogovi, će imamo samo jako. Boks, boks, skurčim se, će mi stepa neko. Nisam normalan, majke mi, lud sam ko struje. To bi bilo to za ovaj video. Zamolio bih vas da pređemo konačno tih pišljivih 1000 subscribera. Jebem u mater, 3 godine sam na scenu, ljudi imaju po milione za 3 godine, ja ne mogu ni 1000 subscribera da pređem. Doduše nisam ni nešto aktivan. Dobro, da ne ulazim u temu, mislim, ono... To bi bilo to za ovaj video, sve vas volim, sve vas ljubim, svi ste vi moje familije. Svašta vas očekuje ovog leta, ide A2, ide novi motor, ide lova, ide gas! To bi bilo to za ovaj video, a mi se vidimo, pozdrav!